lako njemu da se probije kroz Beograd, tu su i obožavaoci i on sa obezbeđenjem. On je jedna od najvećih znamenitosti Beograda. Još od najmlađih dana smeo je da izazove najveće vitezove podzemlja tog doba. Sada prvi put Kristijan nastupa kao voditelj gde intervjuše policajce. Uvek su policajci njega hapsili. Lično Kristijan stiže, jel? Da. Evo, ti si idol novih generacija. Evo, Kruna je htela da bude u odboru za doček Kristijane. Ja mislim da je neka pravda došla. Dosta su tebe policajci intervjuisali, nameštali neke izjave, hapsili te. I sad smo gledali na televiziji gde ti kao voditelj intervjuješ popa čuvenog policajca. On nije bio ni malo nežan za tvoju generaciju, mi ga znamo, bio je opasan, vezivo je za radijator, tuko. Iako se predstavljao kao intervjuješ... Svi su. Čekaj, ko je bio najveći? Iz te branše, pa Bižić je bio najkrvoločniji. Tu je malo bio i Marko Nicović. Marko je isto... Karatista stari. Kako vas je tukao Marko? Nije, pazi, mene još par njih nije tukao. Znaju da smo osvetnički bili nastrojeni. I da bi se sigurno osvetili, bez obzira što su oni službeno... Ali Bižić je bio čovek koji je povezivao mafiju i državnu bezbednost. Tako je. A s druge strane, hvalio se kako je tukao Arkana, kako je razne ljude, ali lako je tući vezane ljude. A ne, pazite, takav je bio sistem neki, ja mislim, hiper, giga, mega komunistički, koji je toliko razarao ljude da kada dođete za neko krivično delo kao osumnjičeni, na kraju, hteli, ne hteli, morate da budete okrivljeni za to delo, ako oni budu želeli. To su batine, vezivanje za radijator, gušenje kesom, bezbo palicom preko pancernih prsluka, mokrim novinama. Imali su razne metode. Čak elektrošokovima na testi se. Ja sam i gledao i prošao kroz druge policije Evrope, gde su mnogo bili... Ko je bio najgori od evo? Ti si imao i grčku policiju i nemačku policiju. Ja sam doživio, što nisam mogao da verujem, od braće Grka u Solunu. 68 dana sam proveo u stanici policije. Ja i Raša Mandić, nakon hapšenja, jer nismo hteli ništa da priznamo, nisu materijalno imali ništa, jedan otisak na nekom BMW-u koji je izvršio neko razbojništvo. Znači, vadili su nam zube, nokte su nam... A Kristijane, tebi su stavili sa Albancima u zatvor, teroristima OVK-a, i oni su njih natutkali da se obračunaju s tobom. Pa nisu Grci. Grci ne vole Albance nimalo. Dešava im se isto što i nama na Kosovu. Većinom onaj deo pri Albaniji isto se kupuje i ocepljuje polako, sistematski, kao što se radili sa Kosovom. Međutim, Grci znaju za jadac. I oni su prevremeno napravili neke zakone, ali uživaju tako kad se obračunavamo mi ova druga strana sa njima u zatvoru, oni prosto uživaju i naravno navijaju za nas. Kakvi su bili tvoji dueli sa Albancima? Krvavi, pa ja mogu da kažem da nosim 1000 kopči iz tih borbi, bodući me stignu. Čekaj, ali Grci su navijali za tebe? Tako je. A ne za Albancima? Ali su uživali u tim obračunima? Jednom sam čak doživeo da mi kaže načelnik gde je palo, baš su život izgubili par njih, i jedan od nas, i tu je bilo izbodeno, pa sigurno 20-30 ljudi između svih nas. Potapšao me specijalac po leđima i kaže, levedi, ono, kao junaku. Ise Serbos, jesi li Srbi? Ja kažem, ne, ime Serbos, kaže, a da se, kad se kikatu. Idi tamo dole i ti sedi, ove su poređali po podu, ubili su ih nekim motkama. Toliko nacrnili ih i svi dobili robiju, nama su dali 10 dana samice, nikom ništa. A mi smo trebali svi doživotno da dobijemo. Ali, Kristijane, ti si, zahvaljujući ocu, majici koji su živali po Nemačkoj, od detinjstva pratio
evropsku mafiju. Jedno vreme naši ljudi su bili kraljevi Frankfurta, Štokholma, Pariza. Albanaca nigde nije bilo. I pojavio se onaj Gaši, jedan pa drugi. Albanci u ovom času kontrolišu evropsku mafiju, američku mafiju. Srba više nema nigde. Dok mi nismo izgubili Frankfurt, Stockholm, Pariz, New York, srpska stvar je stajala dobro. Albanska mafija je preuzela te gradove i ima podršku celog sveta za ono što rade na Kosovu. Pa znaš kako, sistematski su radili. Radili su ono što mi kažemo žargonski, vulgarno, na K su nas dobili, jer su se množili kao prosto koštakori. Njihov sistem je bio petoro dece ili nijedno, ideš u zatvor. Nema kontakta sa jugoslovenskom, bilo kakvom muzikom, kulturom, bilo čime. Tako je sve i počelo. I onda... Jeste imali sukobe u Nemačkoj s njima? Kako nismo. Kako nismo. Ja sam imao katastrofalne sukobe. Čak sam dva po Šrafcigerom bio izboden na Tuševima. Tu smo se izborili. Bio je baš taj jedan, ako znaš, ti si ga sigurno intervjuisao, onaj Džeger iz Nikšića. On je bio sa mnom, Crnogorac, jedan jako smešan, dobar dečko. On mi je pomogao tu. I tu sam, nikako da izvučem deblji kraj. Ja sam bio ranjava mnogo puta, ladnim oružjem, preko 50 puta. Međutim, nikad me nisu uboli u srce, u vrat i u oko, gde treba da ubodu, da ne bi mogo da uzvratim. Jer kad dobijete u ruku, u stomak, u noge, taj ubod, možete samo da vas razbesne, ste veliki, jaki, izdržljivi i ako vam ne pogode neki nerv, kost ili glavni vitalni organ, vi nastavljate u punom besu da se bijete. To je borba za život, to je kat, mislim, to je jedan, ono da kažem, najgori deo mog života na robijama. E sad, šta se dešava, Kristijane, u Beogradu, vratio se iz Španije, Luka Bojović, ti si ga i znao iz Erduta kao mladića koji je i maloletan došao kod Arkana. Bio je prijatelj tvog najboljeg prijatelja Milorada Lemeka Legije. Šta će njegov dolazak u Beograd značiti? Evo, pomutila se voda, ono, kažu... Čekaj, ono, Bata Trova je rekao mala bara puna krokodila. Mada se to prepisao i tebi, da si rekao. Pa, ja sam to rekao, a samo je citirao Bata i... Čekaj, Bata je citirao tebe. Laka crna zemlja, nije bio dobar čovjek, ali ajde, da kažem, nekih 3 mjeseca, 3 mjeseca mi je bio dobar drug. Mislim, predstavljao mi se kao dobar drug. Želeo je da budem ja neki tu don, da mi ubijamo po gradu. Imao je tu ideju odmah da se ubije Arkan, da se ubije Jusa, da se ubije Čenta, da oni budu zemunski klan, pre zemunskog klana. Pa ne može, znate, morate prvo pređete most, pa onda da... Čekaj, je li istina da je tim zemuncima jedno vreme Arkan zabranio da prelaze Brankov most i Gazelu? Kaže, neću da mi se vrzmaju po Beorodu ti selja. Ne, to je Legija se ne zna. Kaže, neću te seljake da primam. Po toj liniji on je stalno vređao tamo, ono, seljaci, seljanka, vamo tamo. Ja nikad nisu, ja sam nekako bio tako od preko i meni su uvek stranci i neki drugi iz unutrašnjosti bili prijatelja. Imao sam te ekipe po Beogradu i mi smo znali da kažemo, ako im slomijemo mostove, srušimo mostove, morat će, el, ovako da dolaze u Beograd. Ili neće uopšte. Ili da plivaju. Da, i onda smo se šalili, ali to je posle... Pa čekaj, jedno vreme nisu ni smeli da pređu u most. Pa znaš kako, prima su držali, znala se koje su ekipe. Dobro, Legija je ovde, stari Merkator kod hotela Jugoslavije, imao jako ekipu, uporište. Vrlo brzo smo se sprijateljili, radio u Bezistanu, jednoj od vodećih diskoteka u gradu. Tu smo se upoznali, sprijateljili, zbratili, skumili, ne znam. Nisam se odrekao nikada njega, iako nisam bio za mnoge stvari kad je radio ovo, ovo i ono. Luku znam kao najviše preko mog velikog prijatelja, njegovog oca Vuka Bojovića, koji je... Čovek, ne znam, emotivni misionar, čovek koji mi je dao toliko mudrih savjeta u životu,
kada ja nisam ni video Luku i, nažalost, Nikolu, pokojnog koga su ubili, ja ne mogu. Ja kad god pričam o smrti Nikole Bojovića i smrti Luka Bojovića, mene srce zaboli. To je, hteli su zatru porodicu Bojovića. Nije bitno ili jeste bitno šta je Luka imao kao neko priča sa Šaranovićima i drugim ljudima. Ja sam u zatvoru kad je prvi put rekao posle Šaranovićeve smrti jedan pacov u zatvoru koji je zaštićeni svedok u tom, to je onaj Vojnović Miloš, kad je rekao, rekao je taj i taj da ubijemo Luku i sve njegovo. Ja sam ga tukao jedno 10 minuta u zatvoru. Čekaj, on je to u zatvoru? Da, on je meni to rekao. Došao je sa šetnje iz iste smo sobe. I rekao je, zamisli, ubili su vajda brata Šaranoviću. Ovaj i ovaj mi je rekao, kad izađemo napolje, Luki ćemo da pobijemo sve zbog toga. Ja kažem, a ko si ti? Ti su jedan razbojnik, običan, ajde neki tamo, da kažem, jaki u kriminalu, pa nešto planiraju. Ajde, Arkanom u Šmaju su planirali mnogo jaki ljudi, ali da ga ubije policajac iz Loznice. Sad ja ne omalovažavam čoveka, ali njega je trebao da ubije neko od jakih autoriteta. Sve nas koji imamo nešto iza sebe, treba da platimo u jakom sukobu, ako smo izneverili u kombinaciji, ako smo cinkaroši. A ova govna što sada laju o nama, što nas ubijaju kokorače ili kukarače, što ih ja nazivam buba švabe, to je jako loše. Zamislite, Arkana ubio, kaže država, ma ne, ali našla je jako, jako niske ljudi. Ja sam znao Gage koji me ložio, kao on mene loži, mentol sa 2 grama mozga, mene loži da ja ubijem Arkana. Ja kažem, kako da ubijem čoveka koji me primio pod okrilje, dao mi pažnju, mom drugu legiji pomaže, oni su u ratu tamo vamo. Ja se ne mešam u to, ne mešam se u klanove, ne mešam se vamo. Ali znam šta je ispravno i šta nije. Moje mišljenje zadržavam za sebe, nikome se ne mešam, nikoga ne diram i ne želim niko da me dira. Ja ne shvatam šta oni hoće. Hoće da neko potencira kao ti si kriminalac na baterija i ti malo imaš krivice. Ti si dosta puta rekao Kristijane Maneke, nije on kriminalac. Pa ja sam te branio. Pa šta ja treba tebi ovdje da kažem koga sam ubio u Beogradu i da idem doživotno na robiju da bi za tebe bio kriminalac iz ove Lajance? Jer to treba da ti kažem. Onda smo i ja i ti mentolci. Pa ne, nego branio sam te da nema doka. Ma znam ja šta si ti radio. Kao Ulemek Milorad, kad je rekao mutavi, mutavi, ovi svi počeli me zovu mutavi. Halo bre. Degenerici. Ne, ovo je Mihajlo. Ne, to je druga šifra. On me je branio kao tkaga. Da ne kaže gdje sam ja bio u ratu. Ja samo da vam obršim ovo naočare, baš me nervira što su. Pa evo i ovo je ovdje, pa ja bi sada licko. O, hvala vam. Ne, niste šta. Čekaj, čime ti osvajaš? Ja sam za njih streptomicin. Čekaj, da. Pa ne može kad ja. Pa gledaj. Evo ona je ustala, ona više ne može... Pa ko ti je poljubio ruku od ovih posle 100 godina? Ti si toliko mlada da to nisi ni doživjela. Ne, ona je izašla kao... Samo njen otac da je poljubi. Dušan Radović. Ja sam od Dušana Radovića vidio od moje bake da im neko ljubi ruke. Od koga da vidim? Od ovih što vuku sisivač Roventa 1600 vati. Pa nemaju oni manire za to. O, hvala ti, ljubim te ruku. Ja, da nisam oženjen, sad bi te vodio kući. Imam posla. Ona ispunjava kriterijume da bude prava žena. Dobro, jeste vam maloletnica, ne znam da li je to dozvoljeno. Možemo sad da nastavim. Pa dobro, jao. Ali djevojko da je odrasla. Ali mogu 10-15 muških sklekova da uradim. Ako je to neka predispozicija za udaju, da, sarmu, bi mogla da smotam, ali mi to ništa nije zanimljivo. E sad, ti si rodio najviše sklekova, koliko? U seriji 153 jednom sam uradio. To mi je maksimum što sam uradio. Odjednom. Ali bio sam jako mlad, jako jak. Sad bi mogo nekih, ajde da kažem, 85, 90. I to je dosta jako, zato što sam ja 135 kila.
Sad su mi predugačke ruke i težak sam. Ali prekinuli smo priču o Luki Bojoviću. Da. Govori se da je sve počeo sa ubistvom sina Danila Radonjića, a onda sukobi porodica Bojović, Šaranović. Da se to nastavilo škaljarski, kavački glan, evo, završilo se s Veljom Nevoljom. Nikad, Kristijane, nisu kriminalci ovakvi bili, ovako svirepi. Ti pamtiš više generacija. Mnogi od njih bili su gospoda, vitezovi. Ti si poslednji Don Kihot takvog načina ponašanja. Znaš kako, moje vetrenjače su bile to da isterujem pravdu. Zbog toga sam platio preko 20 godina robije. Od mojih nekih, ajde, preko 1000 dela, ja nisam odgovarao za 3-4 dela. Nikad u životu. Nisam ni pitan. Najgore ono, pucate u čoveka, osakatite ga, ostane u kolicima, pred 50 svedoka, svi znaju da ste vi, ne zovu vas u stanicu milicije. Ne dilujete nikad drogu, niti je vatate u ruke. Najrigoroznije kritikujete narkomane i dilere i onda vam daju 14,5 godina za 100 mapa grama koji nisu prišla meni. U crkvi nikad ništa nije nađeno kod mene, nikakav DNK, niti su našli drogu, ništa. 21 km dalje od mene je nađeno neki paket od 100 grama kod moje majke u stanu. To je bilo Sestrićevo, on je priznavao, oni to uvošteni su. A ko se uskopistio protiv tebe? Ko nije dao da ti živiš normalno? Da sam ja nekom financijeru Demokratske stranke tada ili DOS-u opalio šamar u Maderi, da je njegov kum bio tada Đilas ili šta znam, da se ja treba da se zamrznem, da su se dovodili Bosanci da me ubiju, ali 20 ljudi koji su mi spavali 24-časovno ispred kuće, po kolima, po liftovima, po špajzevima, valjda nisu hteli da ubiju 10 ljudi da bi došli do mene ili da nas razore s nekim eksplozivom, rudom ili šta. I onda su zato... I onda kaže, ajde malo se oladi tamo jedno 7-8 godina na pravdi Boga, pa izigravaj mangupe, lupaj šamare tamo onim mentolcima po zatvoru, nemoj nama, mi smo ipak u kravatama, plaćamo te ručkove po 200-300 evra u Maderi, ne možeš ti tako bednih sa ulice da nam lupa šamare. Mislim, mogao sam, ali eto, skupo sam platio. E sad, u zatvorima si isterivao pravdu, ulazio si u sukobe i sa mnogim ljudima i izlazile su vesti o tebe i za Čabarkapu i za Mila Đuraškovića. U čemu se radi? Zašto? Znate šta, u zatvoru imate razne sukobe. Taj Čabarkap je mentalno poremećen dečko koji, eto, zamislite kad on napadne tuđu familiju, piroman je klasičan, sitan lopov i razbojnik koji je ušao u moju sobu i zamolio sam ga lepo da izađe iz nje zato što mu je reputacija jako katastrofalna, da je ljiga. I zamolio sam ga finim putem da izađe napolje, nemam ništa protiv njega. Kad sam se vratio sa šetnje, on je i dalje bio u mojoj sobi. Tuko sam ga nekih 5-7 minuta, usro se u gaće i on to poniženje pred najjačim autoritetima. Ja kad bi ti nabrojio u 8 soba koji su bili na Hajatu iz jedne i s druge strane i slušali kako on vrišti i kune me u njegovu decu da ga ne bijem više, vi ne biste verovali. Znači, to cela Srbija za vijek i vjekova, amin, zna da je on kuko, da me namesti ovo. Ali evo, rađaju se novi ti mediokriteti, još neki Ćelavko mali, neki Slovak, što je skoro dobio batine pre dve večeri. Kaže, i on je dobio takve batine slične, izašao je posle 20 godina ili ubio čoveka za 1000 dinara u radnji za mobilne. I on je počeo istim tim stopama da ide. Ne znam da li je to nisi... Dobro, ti ki njima trofej. Ne, da, ja sam njima u stvari... Znate onom, Tony Brasco from the Bronx, oni misle da su u Karlitovom putu i da neće da me puste da ja sednem... Dobro, gledaju filmove, gledaju serije. Da sednem na taj voz i da odem sa mojom ženom i decom da doživim onaj paradajz, srećni kraj. I trude se da ih... Da uzmem taj spisak, da sednem u auto sa ljudima koji su poput njih samo mnogo gori i zli i ne drogiraju se i onda da im se, što kažu,
žargonski ukakim u život, a ja sebi isto da uništim i život i ovo sve što sam prošao do sada, a to je loše. To je loše i po meni i po njih i nadam se da ću još izdržati taj pritisak da ne načinim sebi loše. Kakve su ove generacije koje su sad? Odvratne. Evo recimo, svi su narkomani, psihopate. To nije bilo ranije kad se pojavi Ljubav Zemunac, Arkan, Čenta, to je gospodin Jusa, to je gospodin čovjek. Dakle, to vidjeli smo sve te, sve jaka imena, autoriteti, samo su menjali imidž ubijanja, mangupiranja, šmekerizma ili mafijanja. Ali nikad nisu menjali kodekse, čase da dođu do zadnjih, da se iskrive, da balave, da psuju decu u deci, grobove, majke, očeve, da vas ubiju pred petoro dece. Razumete me, da naprave neke stvari koje ne mogu da budu oproštene. Vi tako nešto da uradite, sitnom lopovu, njega pravite krvnog neprijatelja. Ako neko nekog ubije pred ocem, majkom, sestom, ako neko nekome ubije brata, dete, majku, ženu i opsuje najgrđe, tu nema drugog. Evo, ja molim Boga da se ne sretnem s takvima. Mogu da se sretnem kad hoću, ali molim Boga, samo izbjegavam da ta misao me ne natra. Da ti takvi se ne pojave na putu. Samo, jer ja znam sigurno, Mariću, da bi ih ubio u sekundi, elo rukama, elo oružjem, ja bi 40 godina dobio. Oni su Nikojevići. Ništa nisam ja uradio. Grčka poslovica kaže, ubi jednog idiota, 30 takvih i gorih će se roditi istog trena. Ja ne mogu da promenim svet ubistvom jednog kretena. Ali kada vi imate na javnim mrežama 150 mediokriteta koji se bave mojim životom i ne znam kog razloga, izvinite, i kažu, Kristijan laže, priča bajke, basne, laže ovo, dođe jedan Tubić, degenerik sa pola mozga, ja je Kseniju, ja je Cecu, Legija ovakav, ovaj onakav, paljen od nekih... Govoriš o Žabcu? Da, Tubić je onom degeneriku bez pola mozga. Zamislite vi, on mene proziva, ja Cinkaroš 24 godine, a to ga neko naložio da dobije batine. I sad zamislite vi čoveku koji nema pola lobanje. Lupite ovako čvrgu, ja sa 137 kila i njemu otpadnu noge. Kao Lego kockice. I degenerik takav vas proziva javno. A šta, on tebe poznaje, ima neki... Pa poznaje u meni, što je najgore, bili smo ono sasvim u redu. Ali on je izgubio 40 grama mozga i litar one vode što stoji mozak u njoj. I znate šta je to kad se pobrka ulje, benzin i voda? Taj auto više ne radi, klop, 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 pa ide. Pa onda ide 100 na sat, stiskate kočnicu, ono ne radi. Eto ti je taka mašina sad njemu u glavi. Evo, samo na kratko ćemo prekinuti ovaj razgovor, nećete nam zameriti, ali zbog novonastale situacije zaista... Svi smo zabrinuti za Kosovo, pa ćemo nastaviti. Gospodina Miška Jovanovića, novinara iz Đakovice, koji će nam doneti najnovije informacije u vezi sa situacijom na severu Kosova. Dobro jutro. Dobro jutro i pre svega pozdrav iz Kosovske Mitrovice. Čuli ste već iz jutrošnjih izveštaja da je bezbednosna situacija na severu pokrajine izuzetno složena, uprkos tome što je noć protekla relativno mirno uz sporadične eksplozije produkovane pre svega upotrebom pirotehničkih sredstava, kako se veruje. Srpski narod na barikadama je ovde odlučan da ne odustane, da istraje, da se barikade ne sklanjaju dok se minimum njihovih zahteva ne ispuni, a kao što znamo svi, osnovni zahtev je da se bez ikakvog odlaganja na slobodu pusti policajac, bivši kosovski policajac Dejan Pantić, koji je, kako svi ovde veruju, potpuno nevin uhapšen pre 2-3 dana na administrativnom prelazu Jarinje. Uprkos snažnoj kiši koja je sinoć padala, u jednom trenutku i snega koji je ovde počeo da pada, dakle, narod je odlučan da istraje i da odbrani minimum slobode koju ima na Kosovo i Metohije, odnosno na severu Kosova i Metohije.
smatrajući da bi sve drugo, uključujući i prisustvo takozvanih specijalaca, takozvane kosovske policije, ovdje samo donelo nove probleme i nove nemire, tako da, kažem, situacija je izuzetno složena. Jutros ne rade ni škole, dakle ni srednje, ni osnovne. Pojedini profesori iz centralne Srbije na visokoškolskim ustanovama u Kosovskoj Mitrovici i Leposaviću nisu danas došli iz prostog razloga što administrativni prelazi Brnjak i Jarinje nisu funkcionalni, dakle ni pešaka se ne može preko tih prelaza i studenti su vraćeni u velikoj većini slučajeva. A Miško, bila je dramatična noć, Kurt je najavljivo da će poslati specijalne jedinice ROSU da razbije srpske barikade, da protera Srbe, da će ovo biti nova Oluja. I postoji strah kod Srba da bi on to stvarno mogao da uradi, iako se pojavile jedinice KFOR-a koje uspevaju da očuvaju red i mir. Naravno, strah je stalno prisutan, ali isto tako i odlučnost, kao što sam rekao, ovdašnjih Srba da istraju u svojim zahtevima. Oni se neće povlačiti, strah je opravdan, naravno, ali su u isto vrijeme Srbi sa severa Kosova i Metohije ohrabreni najavama iz samog državnog vrha da se razmišlja, ne samo razmišlja, nego i da je upućen zahtev KFOR-u da se omogući povratak određenog broja bezbednostnih snaga Srbije, dakle, u ovaj deo, u ovaj deo naše države. Hvala vam, gospodinu Jovanoviću, što ste izdvojili svoje vreme i uključili se u naš program. Nama, ponavljam, zaista znači informacije koje možemo dobiti od kolega sa terena. Nastavljamo sa razgovorom. A, Kristijane, sećamo se kad je Kosovo proglasilo nezavisno. Jedini koji je na mitingu govori, to ste bili ti i Ceca. Cela Srbija se pravila da se to nije desilo. I posle se čudiš zašto su ti namestili hapšenje i robi. Ja se sećam, bio sam sa nekim momcima iz garde Arkanove u Novom Sadu i sa ženom jednog istaknutog visokog oficira i pozvali su me da se desilo paljenje bogomolja opet na Kosovu, nemiri i tako dalje. To je bilo ono loženje, ajmo brate dole, ajmo, koji sinoć? Stotinu njih me zvalo, da sednemo u kola, da idemo na barikade. Rekao, druže, ja da logorske vatre držim na barikadama i da pečam kobasice iznad onih burića, to ne želim. A ako se zapuca, zna se moje mesto gde je. Uniforma je spremna, oružja koliko hoćeš, služim državi, razumem i nije mi teško. Ja se prijavim pod regularnu vojsku gdje treba, zadužimo vod ili jedinicu ili šta već, idemo, ginemo. Ja sam zašto došao... tad nije bilo nikakvo otpor, ni za martovske pogrome, no, ni za proglašenje? Ništa, zapališ pa ti... onog dečka u ambasadi, živoga, nabili mu glave u rešetke. Marinci su to uradili. Da, ma, katastrofa, dečko izgoreo živ, nisu mogli da ga iščupaju. Mene optužiše da sam te zapalio džamiju, te da sam, kao da su mi našli od hrvatske ambasade znak, onaj šahovnicu, da si ti skinu. Grb, da sam ja skinu. Sve, od svega toga ništa, samo bru, bru, bru i satanizacija. Zato što sam se popeo čoveku, mučeniku na krovo taksija, propod ovde u neki mučevni truo auto, samo smo njemu sjebali onaj krov, a ništa uradili nismo. Gore na strahu je... Čega, ti si držao neki govor tada? Da, ja sam rekao... Ispred vlade Srbije si ti držao govor. Ja sam rekao, ubiš onoga Arkana, mučenika i to unutrašnji neprijatelji. Vamo ubiše ovoga, nema ovih Bosance, počistiše, počistiše dole, Miloševića u Hag, Legiju u zatvor... Ako treba narode srpski, zovite me, ja ću biti vaš komandant, ako mogu da pomognem. Barem za ovo što je, što se tiče dobrovoljačkih jedinica i to, tu sam, brate, da idemo, pa šta? Najmanje što možemo to je da
odbranimo neki deo teritorija, ako možemo, ako ne možemo. Međutim, to je bilo sve u prazno. Ali se pravili ljudi, te Maleban, te idu u hram, i pustili su sve da ode. Jer je tada neki tamo glavni, nazvao se nekog nepoznatog broja, sve nule, to nije viđeno da vam izađe u identifikaciji broja sve nule. Ja kažem, ko je ovo, kada slušaj ti bitango? Ja kažem, onako malo seljački ga navukao. Slušaj ti bitango, ja kažem, da, izvoli. Kaže, krenete li ka Nišu? Kaže, proći ćete, kaže, Bubanj potok i onda, kaže, dižemo avione da vas bombarduju. Ko si bre, ti bre? A ne predstavlja se niti. Javier Solana, vidim, priča na srpsko. NATO, gde? NATO. Ovo, neki iz policije rekao, Džumlaro, sedi si mira na guzicu tamo, nemoj da te ja iščupam zulufe. Mi smo seli, brate, ima nas 200, da sednemo u automobile, da krenemo, manijaci dignu helikopter ili nešto nas sačekaju tamo. Da, bombarduju u sredstvu. No, borna kola, šta ćemo mi s kalašnikovima na tank? Ne možeš, realno ne možeš. Možeš zoljom da skineš gusenicu jednu ili nešto, pa ne možemo se mi borimo protiv naših zato što ti brane, jer nešto je već ustaljeno, ne možemo da idemo dole. Evo šta, šta nas koči da idemo dole? Pa sve živo nas koči. Pa i NATO je dole. Ma svi su, bre, to je trla baba lana. Da bombarduju Beograd ponovo. Ma kakav Beograd, pa sad su se promenile prilike i sam znaš ti si, voliš ti to malo da ga... spinuješ, ali ja da ti kažem, smeješ se, pogledaj da ti kažem nešto. Ti imaš onaj novinarski cinizam, malo to, ja to volim kod tebe. Ti voliš ljudima. Zato smo uvek bili... Zato, ali volim, poštuješ mi, ja tebe poštujem, načetan se ti znaš da sam ja mnogo načetan, da nisam balavander, ali voliš malo da ga zavrneš i onda daš ovim materijal, ovim ludacima da se pale. Razumem da može da pričaju kao ti sa mnom, ne može. Mi smo prijatelji skoro 40 godina. Jes, ali Kristijane, recimo, ova tvoja generacija, oni su znali sve o svetu, putovali po svetu. Ovo novo što se... Oni gledaju serije Narcos, Sopranovi, Escobar. Čekaj, oni što vide tamo, pa onda ovi nemački karteli. I ovo šta su oni radili po Ritopeku, to su i serije videli. A im su drogirani. Svi su pitali mene za Velju Nevolju i za Sale. Čekaj, si imao neke... Ja sam znao te ljude lično, izlazio sam s njima i na utakmici smo... Jako opasni, jako srčani, jako kuražni, jako ambiciozni su bili. Video si ti tad već. To je bio nenormalan potencijal. Moderno doba, to su kao kartel da je bio. Oni nisu klan, oni su bili kartel ekipa koja je odlučila da svoje neprijatelje na neki tako imidž meksički kažnjava za neke njihove znane stvari. Svako ko se umešao sa strane u taj konflikt, omalovažavao njihov ili suprotni učinak, nisu ni ovi drugi sedjeli mirno. Ubijali su i ovi s druge strane. Znači, meni je krivo što je ikada došlo do konflikta koji će izazvati bratoubistva, sestroubistva. Tu su stotine mrtvih, možda 50, ne znamo koliko. Ljudi imaju mnogo moći, mnogo novca, umešali su se svi mogući. Evo ti, neko je pričao da su prvo bili na jednoj strani, pa prešli na drugoj. Ja lično sam upoznao, na primjer, Zagorčane, Gileta Stanišića i jednog Vuka, njegovog najboljeg druga. Evo sada, kad ne pozdravljaju Zagorčani iz Podgorice, kaže, oni više nisu zajedni. Jedan je Kavčanin, jedan je Škaljarac. Kako ja sada, ako sednem sa Giletom u Podgoricu i ručam, ubiće me Škaljarci. Ako sednem sa Vukom i popijem piće, ubit će me Kavčani. A nemam ni sa jednim ni sa drugima u sukobu, čak ni mišljenje ne iznosim zbog jednog razloga. Jer tu ne možeš ti da blebećeš. I da budeš na jednoj strani. Ne možeš, ti se opredeliš na jednu stranu i kažeš ja sam u ovoj ekipi, pa rad do smrti. I onda ti je sluta presud. Mene to ne interesuje, žao mi je što se ljudi ubijaju, ali kad padne toliko teška krv, toliko bliska krv,
Tu kraja nema, to je rado istrebljenja. Sećate se sa Eskobarom, išli su da mu ubiju i ženu i djecu, dizali zgradu čitavu koju je njegova porodica. A bilo je i na Siciliji, ono kad dignu most, dignu put. Pa put, ceo autoput, sećate se sudija Molfacone i svi oni, sve leti, sve u vazduh, nema, ne možeš me osudiš. Mislim, mnogo je novca, nova je tranzicija u pitanju, nove su svetske krize, rat u Ukrajini, mnogo je bilo prostora, svako gleda svoju priliku, pogotovo kriminalci. Čim je nemir negde, imaju prostora, biraju nove metode, to su moderni kriminalci. Eto, meni je žao što su neki ljudi koje znam i sa ove i sa one strane, i odrastao sam s njima, plivao sam po tom primorju, družio se po Beogradu. A sad su krvi, ne prete i možda su ima. Ne, mnogih nema, što je najgore. I sad ne možeš da kažeš, e, ova je dobar, ova je loš, ne smeš ni o mrtvom da govoriš dobro, jer će se zameriti onoj drugoj strani. Bolje da stanemo, Kristijane. Doćeš u emisiju i pozdravljam tvoj nastup na televiziji. Hvala vam što ste bili sa nama u ovom jutarnjem programu. Hvala. Nisam kao ti, ja nisam rođeni cinik novinar, kao što moraš da budeš. Nisi niti loš. Ulica te naučila, Kristijan. Dobro, ali ne smem da udaram po ljudima. Oni dovoljno je da znaju da ja znam sve o njima. Tako je. Sa svim dovoljno. Hvala vam što ste bili gost našeg programa.